Zdravo, deco, i svi ljubitelji zanimljivih priča. Dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Alijana i danas ću vam čitati jednu zanimljivu pesmu. Pesmu je napisao Mladen Kušec, a pesma se zove Pozdrav. Svako večer ljudima oko sebe treba poželeti laku noć. Ne zbog običaja, već zbog prijateljstva. Prijateljstvo, upamtite, ima veliku moć. Svako jutro ljudima oko sebe treba poželeti dobro jutro. Ne zbog običaja, iz običaja ne valja pljeskati ni dlanom od dlanu. Svakog dana zbog prijateljstva ljudima treba poželeti nešto lepo. Darovati osmeh, cveće i blage reči. Treba im pomoći da se približe sreći. Jedna zaista prelepa pesma koja nam govori da prema svima, a naročito prema bližnjima i prijateljima, trebamo ovako da se ponašamo. Hvala vam što ste i danas poslušali pesmu koju sam vam čitala. Ako vam se svideo video, obavezno ga zasvidite i zapratite moj kanal. Pratite me i na Instagramu i Facebooku, jer tamo objavljujem sve što je vezano za moj kanal. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku, basnu ili pesmu, slobodno mi pišite, pogledajte adresu dole u opisu videa. Do sledeće priče, bajke, pesme ili basne, budite mi dobro. Zdravo!